Bavim se komercijalom. Što bi rekao Nikola Kojo, valjam neku robu. Ostanite, molim vas, na 70. Zapomažete, molim vas, ostajte na 70. Stvarno nekad može da nas iznervira s ovim pogađanjem pod B. A Billy Idol nema šanse, taj, ako zna sva slova, ja nisam siguran. O, nemojte ali tako. Šta da vam kažem? Kratko, ali slatko smo se družili. Konačno da i ne zna, a i neće ga sreći. Brzina zvuka, pa 4000 km, 3 sata, okej. Kad ste sve okay. To izračili? Dobro, Potera, ponedeljak u 21 na prvom.